nekako jedino uveče može da se funkcioniše i da se izađe iz kuće na svu sreću. Razna dešavanja postoje i organizuju se u Nišu. Jedna od njih je moja omiljena ili među onako top 5, prvih 5, među prvih 5 mojih omiljenih je i festival koji organizuje Komnula 18. Zove se Dođi na Amfi, 13. godinu zaredom organizuju ovaj festival. Ja 13 godina ih pratim i svratim na Amfi svake godine kada se tamo dešava to što se dešava. Šta će se dešavati ove godine, kada će se dešavati, o tome pričam sa mojim gostima danas. Sa mnom u studiju Dimitrije Nešović iz organizacionog tima festivala. Dobar dan, Dimitrije. Dobar dan. Dobro mi došao. I Valentina Stević, volonter. Dobar dan, Valentina. Dobrodošlica velika i tebi. Vodom 13. godina, evo, kreće sutra. Uzbuđeni ste, kažete mi, jel da? Jako, jako veliko uzbuđenje. Dobro. Kad kreće, ko kreće, šta će se dešavati? Program kreće u 6, da kažemo, taj... Počinjemo s tim neafirmisanim umetnicima, nekako polako dolaze svi i naši volonteri, tako da već oko 7-8 može da se očekuje puno gužva i u 9 glavni program kao i svake godine počinje. Kao i svake godine, jel da? Dobro, organizator spreman, volonteri spremni? Jesu. Jeste, dobro. Jesu. Koje će vaše zaduženje biti? Pa bit ćemo po gradu, štandovi, pozivat ćemo ljude u što većem broju da dolaze na naš festival, da što više obraćaju pažnju na naš festival, da što više volontere i mladih dolaze. Mm-hmm. To je bitno. I malo starijih. Da, naravno, i malo starijih. Šalim se, dobro. Dobro, Dimitrije, kreće program u 21. Šta ćemo gledati? Ove godine, kao i svake godine, trudimo se što bolji program da smislimo za sve i mlade i starije. Da vidiš tako, dobro. Prvi dan se sastoji od tog grafiti šova, imat ćemo revijalni ples, imat ćemo malo neafirmisanih umetnika, da ti mladi ljudi zapravo iskažu svoje talente pred publikom. Glavni program se sastoji i od Prti BG-a koji će da bude i Marcello, koji je, mislim, prvi dan, to je sutra je Marcello. Tako da, kao glavni izvođač imat ćemo Bikru, imat ćemo DJ Kostu, DJ Gnarlija iz Ujedinjenih Kraljevstva, koje nam isto dolazi. Tako da Ding Dong će isto da ima performansa. Aj, naš Ding Dong, dobro. Imamo pun program spreman za sve. I to sve kreće u 21 sat? Sve ima svoj neki redosled, da kažemo. Neafirmisani su pre 9 sati, a nakon toga kreće taj glavni program sa DJ-evima i sa Bikruom, Ding Dongom i tako dalje. I svim ovim zvezdama koje dolaze zapravo, zvezdama festivala. Dobro, neafirmisani mladi ljudi, iz koje oblasti? Samo muzike ili ne? Pa, glavni fokus, da kažemo, neafirmisani izvođači će da budu muzika, to jest pevanje. Ali imat ćemo i taj drugi deo programa koji se bavi beat battles i plesom i košarkom. Beat battles je nešto novo što radimo, znači to će da bude takva borba bitova koje DJ-evi mogu da urade. To je takmičenje, konkurs je sada završen, ali se nam se prijavila fantastična ekipa, da kažemo, se takmiči u tome. Biće košarka jedan na jedan, kao što je i svake godine. Tako je. Revijalni ples, da mi pozivamo plesne grupe koje su se prijavile, da dođu i da pokažu i tu hip-hop kulturu preko plesa, tako da mislim da sve segmente hip-hop kulture... Da ste sve pokrili. Sve što možemo, mislim da smo uspeli. Svaki godin inače uspevati, pa ste uspeli i ove. Dobro, koliko volontera ima, Vanja? 130. Koliko? 130. Ja imam 150, ali imam 130. Dobro, i vi se družite, ili da? Da. Volonterizam je jako lep, zato što je zapravo ima jedno lepo druženje vas koji ste otprilike tu negde. Mladih i učimo mlade ljude da treba da dolaze, da treba da se angažuju što više na tim festivalima, da se na tome može naučiti mnogo toga i u prijateljskim odnosima, kao i u tim umetničkim vodama, kao što je rekao Dimitrije, hip-hop i sve to. Dobar organizaciju nekako. Vidite kako to sve funkcioniše, jer ste zaduženi i za izvođače, za učesnike ili samo za publiku? Imamo i zadužene za izvođače. A imate timove, jel? Da. Aha, koliko timova imate, zašto sve imate timove? 4 tima, promo tim OG, promo tim mediji, društvene mreže,
štand, tako da imamo za sve, sve smo pokrili. I vi ste sve pokrili. Da, i vi. Što se i volontere su sve pokrili, dobro, svuda smo. Da, znači da ne brinemo uopšte za organizaciju. Dobro, na koji način su se prijavljivali? Imali ste konkurs za ove mlade ljudi? Imali smo konkurs za prijavljivanje, da. Prijavilo se 150 u prvom, onda su polako neki odlazili na odmore ili nisu mogli da učestvuju iz nekih razloga. I onda se ta cifra smanjila do tih 130, 120 volontera. Sada ta ne, mislim na učesnike, za učesnike. Za učesnike, aha. Na nerfimisane učesnike, da. Oni su se prijavili, imali su poseban konkurs gde su oni slali svoje pesme. Kasnije, kroz neki, da kažemo, Demonio, naš kolega iz Big Crew-a, se bavio tim delom gde je on slušao te pesme i odlučivo i stupao u kontakt sa tim izvođačima da vide da što više njih prođe konkurs i da što više zapravo mogu da predstave njihove pesme pred velikom publikom. Da sebe, da predstave. To je jako važno, jer mladi ljudi zaista nemaju gde, pogotovo ti neafirmisani, gde da prikažu to što, te svoje talente koje imaju. Dobro, ti mladi neafirmisani dolaze iz Niša ili iz čitavog dela? Imamo iz Niša, imamo iz cele Srbije. Svako je mogao da se prijavi da dođe. Svako je bio pozvan da dođe, tako da svako ko je želao mogao je da dođe, ako je prihvaćen. Mislim da je malo mešano, da nije sve samo iz Niša. Aha, dobro, nema kiše sutra, ili da? Nadamo se da nema kiše. Nema kiše, ja, pa dobro. Kako su reagovali ovi ostali? Već svi znaju za vaš festival, ili da? Marcello i ovi ostali. Pa njihova reakcija je uvek fantastična, saradnja sa izvođačima koje mi zovemo i koje dolaze i koje prihvataju je stvarno uvek na velikom nivou, tako da nam je to jako drago i mi kao organizacioni tim onako imamo taj deo posla i da se snađemo i da nađemo volontere i da sve bude super, ali sa ovakvom grupom volontera kao što imamo, sa tim timovima koji imamo, Valentina je spomenula promo tima, ona je deo promo tima. Imamo pored toga i tehničku podršku koja je zadužena za neke stvari za vreme samog festivala, da donese, da postavi. Imamo foto-video koji će zapravo snimke i slike celog festivala da prikaže svima, tako da će mladi ljudi imati priliku da se vide na bini i da bude fantastično iskustvo. Promo tim koji je Valentina deo, imamo i catering tim da uslužuje zapravo volontere, da im pomogne ako im treba vode ili tako nešto. I imamo taj host tim koji se zapravo bavi sa izvođačima koji nam iz inostranstva dolazi. Dobro. To je tipa ono što smo pričali. Ali ranije godine, čini mi se, nije bilo iz inostranstva nikog ili ja to ne mogu da se sjetim sad? Bilo je i prošle godine. Bili su iz Portugala, bili su iz Italije. Jeste, iz Italije su bili, dobro, sećam se sada. Iz Italije imamo tu zapravo lepu priču za te neafirmisane umetnike. Oni će nastupati i ove godine, Drip Dealers, to je, da kažemo, duo iz Italije, koji je prvi put nastupao na Amfiju prošle godine. I dopalo im se. Dopalo im se, pozvani su opet, dolaze opet, a umeđu vremenu, zbog tih nastupa koje smo im pružili, oni su počeli u Italiji u svojim klubovima, u svojim lokalnim, da kažemo, tim zajednicama da rade performance. A to isto, jel da? Da, i jako nam je bilo drago i to želimo svim zapravo mladima i nepremišljenim umetnicima da pružimo. Aha, dobro, kada oni dolaze? Ili su već stigli? Oni su već stigli. Oni su već stigli i dobro, mogli ste njih da povedete ovde. Da upoznamo eto i ljude sa njima. Dobro, to je sve prvog dana, to traje do koliko? Do dva ujutru traje program svaki dan. Dobro, i onda ide subota. Subota, tako je. Dobro, šta se dešava u subotu? Početak je isto u 9, da kažemo to glavno dela festivala. Pre toga opet imamo neafirmisane umetnike, opet imamo, da kažemo, taj deo. Počinje košarka isto u u nedelju, to jest u subotu je samo košarka, dok je u petak taj graffiti show. Imamo taj revijalni ples, opet headliner za subotu će da bude Prti BG. I na kraju imamo DJ Rejda, to jest DJ Bokija, izvinite, koji će da završi ceo festival, da kažem. Aha, dobro, i to u subotu se zatvara, da? Tako je, u subotu. Njegovim nastupom festival se zatvara. Dobro, šta je bilo najteže organizovati? To je teško pitanje. Ja mislim da je... Dugo to traje organizacija? Nije to sad da ide u 5 dana? Nije to odjedno samo da završimo. To je... Ove godine zapravo moram da kažem da je cijela ekipa jako smirena i da uopšte da nije bilo nijedna situacija, nema nervoze, nema ničega. Nema nijedna situacija sad da kažemo da je bila najteža. Možda da kažemo da je onako najteži deo zapravo ovaj deo gde moramo da donesemo stvari, onda posle toga da ih odnesemo, ali sada sve nam je...
sve nam je fantastično i to je nama najbitnije. Ništa, nikakav problem nije bio, niti oko izvođača, niti sve je išlo glatko. Nije problem u takvoj situaciji, da. Što je nama jako drago jer smo više puta spomenuli da je ovaj festival za mlade i da je besplatan za mlade i onda kada sve to spojimo, da nemamo nikakav problem i da su puno mladi tu, nama bude još draže znajući da ok, organizovali smo ceo festival bez problema i nakon toga mladi su imali priliku i da vide i da učestvuju na milion i jedan način. Kao volonteri, kao izvođači, kao plesači, kao košarkaši, što god su htjeli. To je tako, je kao posmatrači. Kao posmatrači isto, naravno. Jeste, i to je. I to je bitan deo. Jeste. Volonteri, nikakav problem ni vi nemate? Ne. Mi se samo slažemo, komuniciramo međusobno. Svi sve organizatore slušamo, to je najbitnije, da sve što nam pričaju usvojimo i prenesemo jedni na druge međusobno. Time poboljšavamo i naš rad međusobno, prijateljski, druži. Aha, Vanja, jesi ti prvi put volonter sada na nekom? Volontirala sam na ranim festivalima, a na Dođi na Amfiju sam prvi put. Aha, nisi nikada bila na ovom festivalu. Ali mi je drago da sam na ovom festivalu i drago mi je što sam sa ovom organizacijom. I sa ovom ekipom. Pa dobro, jako je važno da to se funkcioniše lepo i bez volontera. Ja znam i svi ostali festivali, pretpostavljam i vaš, ne bi ni mogli tako da teku glatko. Tako je, to je nama najbitnije. Da imamo volontere, da imamo dobru grupu volontera kao što svake godine imamo, jer mi mislimo da svaka zapravo mlada osoba može da se pronađe ovdje sa drugim mladim ljudima i da se snađe. Tako da nam je jako drago kada čujemo ovakve, da kažemo, lepe poruke i to koje dobijamo, da je lepo iskustvo njima sa nama, nama je to najbitnije. Nama su mladi zapravo najbitniji, kao što nam kaže i u imenu samo. To tako je. Dobro. Dimitrije, prošle godine kako je bilo? Bilo puno mladi koji su došli da gledaju festival? Prošle godine je bio puna. Prepun je bio. Prepun. Nije imalo više da se stoji, tako da ćemo ove godine malo više da približimo ogradu, da mogu više ljudi da stanu. Aha. To je neki, da kažemo, plan da što više ljudi možemo da stavimo na Amfi. To je ipak ograničen prostor, što je tako da bi festival zapravo bio i besplatan, da bi svako mogao da uživa u njemu, da to bude naš poklon, da kažemo ljudima, da delimo tu kulturu. Tako da je to nama bilo najbitnije. Tako ćemo ove godine pomeriti više ograde, da ima više mjesta za ljudi da dođu. Da, mogu više ljudi da dođu. Dobro, evo 13. godina kako festival živi, kako je pokrenut i živi 13 godina punih. Kako razmišljate vi u Komnulo 18? Razmišljamo da... Jeste ponosni na ovaj festival? Ponosni smo, to je najbitnije. Ponosni smo jako i jako nam je drago. To nam je, da kažemo, jedan od najboljih trenutaka u godini. Mi se bavimo sa puno aktivnosti, puno stvari radimo sa mladima, ali kad dođe taj Amfi, ja mislim da smo svi... To je glavni fokus, da smo svi jako uzbuđeni da dođe Amfi, da. I onda smo uvek ponosni kad vidimo zapravo tu gomilu ljudi koji jednom dođu, kao stoji nešto volontera su tu, mladi ljudi s kojima možemo da komuniciramo, da ih savjetujemo, da pitaju oni nas, da pitamo mi njih ako nešto treba da naučimo. Tako je, šta žele da gledaju i koga žele da vide naredne godine. Dobro, ali sem Amfija, šta radi još Komnulo 18? Sem Amfija, mi se bavimo neformalnim obrazovanjem. I onda sa te strane imamo puno, da kažemo, treninga, razmena u inostranstvo i u gostima, da je zapravo ceo cilj, kao što nam kažu imenu, da osnažimo mlade. Želimo da im damo prilike u tom neformalnom obrazovanju da se edukuju na sve teme bitne za mlade. Dobro, znam da je ranije godina i znamo do samog osnivanja da je uglavnom okupljao studente i mlade ljude sa pravnog i ekonomskog fakulteta. Je li sada takva situacija ili ih ima i za ostalih? Sada, Komnulo 18 sada sve prihvata. Mislim, uvijek smo ih sve prihvatili. Nama je mlada. Tako, ali nekako su više... Sada je možda više to kao srednja škola plus fakulteti. Znači, svuda imamo fantastičnu saradnju sa srednjim školama. Konstantno smo u nekom kontaktu, konstantno imamo neku aktivnost sa njima, tako da mi je to jako drago. Sada je, ja mislim, puno volontera koji su u različite grupe. Imamo i starije malo, imamo i mlađe. Kao što znamo, 15 do 30 godina je granica mlade osobe u Srbiji. Mi, ja mislim, da pokrivate čitavu. Da. Od 15 do 30 godina svi su kod vas. Dobro, smo kazali kada kreću ove neafirmisani bendovi? Neafirmisani, to će da bude oko 6-7 popodne. Oko 6-7 popodne. Will Gunđeo, izvođač zbog ovih poručinčina?
Svi guđemo, pa i oni, jel da? Da, da. Ali dobit će sve potrebno, i vodu i sve što god traže da budu okej. Aha, pa ja se nekako nadam da će malo i da se spusti ova temperatura. Do sutra, kažu, za vikend možda nekih 4-5 stepeni malo hladnije, pa da bude prijatnije. Dobro, volonteri se okupljaju kada? Pa, volonteri se okupljaju pre početka fijernice. Da, naravno. Zato što moramo da budemo tu da bismo sve to lepo organizovali sa organizatorima, da bi se organizovali ko će gde, šta, čiji je zadatak, čiji je šta zaduženje, gde će ko šta da radi, šta treba. Ešte biti prepoznatljivi, jel imate onako nešto? Hoćemo, naravno, imamo naše majice Kom 018, imamo narukvice i po tome će ljudi moći da nas prepoznaju. A i volila bi da dođu što više mladih ljudi, da vidi kako je to, volila bi da sljedeće godine to bude još više, da dođu još većem broju, što više mladih. Kao volonteri, jel? Pa da, jako je lepo. Ja bi volila i volila bi da što više mladih dođe. To je jedno lepo iskustvo, jel da? Da, to je stvarno lepo iskustvo i ljudi bi trebali da se zasnime na tome da dođu na tim festivalima, jer upravo tu imamo ljude koji se bave glumom, hip-hopom, kao što je Dimitrije rekao, i raznoraznim umetnostima. I kao što je rekao, može da se pronađe uvek neko u nečemu, a to je danas retkost. Da mladi dolaze na festival. Tako je, tako je. Ali jako je zabavan festival i za svakog zaista ima. I za ono ko voli muziku, i sport, i sve druge vrste umetnosti. Sve ste pokrili. Ne samo mlade, nego ste sve pokrili ovako. Dobro, evo da pozovemo još jednom sve mlade Nišlije pre svega, pa možda si neko od nas matorih tu promova malo da dođu i da uživaju onome što ste nam pripremili. Vama hvala što ste danas bili moji gosti. Ja vam želim uspešan festival, da nema kiše. To je najbitnije. Tako je. I da uživamo svi. Hvala vam puno, zaista. Hvala vam. Dimitrije Nešović iz organizacionog tima festivala i Valentina Stević, volonterka festivala. Moji gosti danas bili, muziku slušamo, pa se vraćamo.